Moje selo Vranište jako mi je milo, nekada je mnogo, mnogo srećno bilo. Danas u njemu smeha više nema, jer je sve otišlo ili se na put sprema. Do skoro su ulice bile pune ljudi, a sada bez njih ume tuga budi. Zamrle su igre, hvataju me žmarci, kad tužno prolaze starice i starci. Oni su sada na velikoj muci, jer mi nedostaju nestašni unuci. Se Arić ja učini, tuđa zemna mađir ja otide. Ovaj film je urađen na času informatike. U njemu su učestvovali svi moji drugovi i drugarice. Nadam se da ste uživali. Puno vas pozdravlja 7. razred osnovne škole 25. marta.